Vi ste iz Dušničke ulice. Šta ovoj ulici nedostaje? Šta vam treba? Asfalt. Samo asfalt. Mi imamo i kanalizaciju i vodu, sve, znači samo asfalt. Čula sam da su mnogi izašli na ulicu, da ulica ne može da bude toliko široka i pristali ste i na užu. Nije problem, neka se asfaltira po postojećem stanju, a posle neka uruše rješenja ko šta treba da ruši. Porušit ćemo, nikakav problem nije oko toga. Očekujete da će da se reši sada? Naravno, u slučaju da se ne reše, eto nas ponovo na ulici, ovo prosto. Šta je dogovoreno sa građanima Delijskog Visa? Građani ovog dela naselja, odnosno gradske opštine Palilula, s pravom očekuju i vodovod i kanalizaciju, pre svega asfalt i gas. Dakle, različite su ulici i različiti su zahtevi. Ono što je konkretno dogovoreno, to je da pojedini suvlasnici ulica dođu već tokom sutrašnjeg dana u upravu za imovinu, da daju saglasnost za rešavanje tog dela posla, odnosno za mogućnost da naše mašine već za dve nedelje uđu u nekoliko ulica koje smo dogovorili, i to će tako biti. Obično na terenu sve ono što dogovorimo to ispunimo, nema obećanja, nema lažnih obećanja, nema najave za nešto za mesec, dva, tri ili pet, to rešavamo sad i odmah. Dakle, sve zavisi sada od njih. Nadamo se, daj Bože, ova obećanja da neće, ja ću biti na čelo kolone ako ne završi. Sutra neka daju saglasnost, za dve nedelje će mašine ući. Ono što smo dogovorili sa njima, to je što više saglasnosti i što više ulica, to više asfalta i to više rešenih problema. Dakle, ja sam ovde sa saradnicima i ostaćemo koliko god to treba. Obići ćemo ceo Delijski Vis, čućemo sve zahteve, ali opet ponavljam, najosnovnije je vodovod negde, negde kanalizacija, negde gasovod, ali pre svega asfalt. Negde voda je možda u dve trećine slučajeva i rešena, kanalizacija jeste problem i asfalt kao najveći. Nama je želja da ovi ljudi žive u 21. veku, da imaju asfalt, da imaju sve ono što jedan veliki grad treba da ima. Svaka čast za ovo. Neka se ovako nastavi i mislim da ćemo da rešimo problem. Valjda ću da dočekam asfalt. Nadam se. Na nama je da čujemo šta oni žele, na nama je da novac izdvojimo, što u ovom trenutku nikakav problem nije, i naravno da to isplaniramo. Ja ne volim da obećavam i sada kažem to će biti 24. 25. ili ne znam koje godine. Dakle, sve ono što možemo da uradimo do nove godine uradit ćemo, i meni je žao što su ovi ljudi morali na proteste da idu da bismo rešili. Onog trenutka kada su došli u gradsku kuću, kada su rekli šta ih muči, kakve probleme imaju, rekli smo da, nema nikakvih problema, rešavat ćemo ulicu po ulicu.